U petak 3. oktobra održat će se izložba Udruženja likovnih umetnika Inđije sa početkom od 19 časova. Izložba je posvećena gradu. To je tačnije bio projekat koji je finansirala opština Inđija i taj projekat se naziva Inđija viđena očima Udruženja likovnih umetnika Inđije. U tom projektu učestvovalo je 12 umetnika, amaterskih umetnika, uglavnom iz našeg grada. Na izložbi u petak biće i prikazana i brošura koju je radilo Udruženje likovnih umetnika Inđije, koju je finansirala zapravo i opština Inđija. Tu će biti prikazani biografije 12 umetnika koji su učestvovali tu i njihovi radovi. Izložba će trajati do 14. oktobra. Ulaz na izložbu je slobodan, pa vas pozivamo da dođete na otvaranje 3. oktobra u Galeriju Kuću Vojnović na izložbu Udruženja likovnih umetnika Inđije.